Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video nije bio baš najviše planiran, ali situacija naravno koja se meni dešavala je nešto što je uticalo da snimim na ovaj video kako se otvoriti za finansijsko obilje i kako pustiti da obilje uđe u naš život ili dođe u naš život kako god želite. Ono što naravno znate svaki put kad krenete da slušate bilo kakav video sa mnom, ovaj video neće biti isti kao svi i neće biti nešto na što ste navikli kada se priča o finansijskom obilju i možda ovo što ću vam ja sada reći nije nešto što ljude najčešće asocira da su otvoreni za to obilje ili ne. Uopšte ne asocira na nešto što je povezano sa uspehom i ovo o čemu ću pričati definitivno će biti od koristi mnogima, jer kao što sam rekla, u onom trenutku kada se ja sama susretnem sa situacijom određenom za koju verujem da je veliki problem, naravno da ću obraditi kao temu i naravno da ću iz te situacije izvući pouku koju ću preneti vama i nadam se da ću sa takvim načinom izlaganja pomoći što većem broju ljudi. Ajde da krenemo na to. Šta je uopšte mene navelo da snimim ovakvu temu i iz kog razloga sam snimila ovakvu temu? Opet, naravno, krećem video sa tim kada krenemo da radimo na sebi, kada saznamo za zakon privlačenja, prva stvar koja nam je ponuđena na tanjiru jeste da mi možemo da privlačimo nešto sopstvenim mislima. To se toliko uveličalo da ljudi više ne koriste apsolutno ništa za promenu svog života osim sopstvenih misli i iz tog razloga ne uspevaju da promene apsolutno ništa. Znači, ne uspevaju da promene svoju realnost takvu kakva je, čak i ako im je urgentno da se ta realnost promeni, jer nemaju izbora da čekaju. Čak i kada se nema izbora da se čeka, mnogi sada kreću da žrtvuju sebe na neki način tako što čekaju da im padne sa neba i da se stvori neko čudo koje će im pomoći da promene možda svoju finansijsku situaciju i ostvare uspehe koje su zamislili za sebe. Tako da ćemo razvijati taj deo teme. Ono što je mene strašno iziritiralo pre par dana jeste koliko ta sposobnost ljudi da sebe štite od bilo kakvog rada i od bilo kakvog stresa i sposobnost ljudi da se pravdaju mislima i vibracijom kako ne bi radili ništa. Znači, ljudi su sada počeli da se brane izazivanjem pozitivnih misli, ignorisanjem trenutne situacije, jer misle da veruju da će to njima doneti novac. Čak i ako su svesni da ne veruju u to, već da im je saznanje o zakonu privlačenja postalo jednako dobar izgovor za nerad. Znači, ogroman izgovor za nerad je postalo lažno izazivanje vibracije. Došla sam u situaciju da osobe koje su tu i tamo saznale za zakon privlačenja, tu i tamo znaju za zakon privlačenja i za sve to, i osobe koje su na neki način meni govorile da postoje situacije u kojima ne možete da razmišljate kroz definiciju, nego morate reagovati u skladu sa tom situacijom i menjati svoje odluke u skladu sa situacijom, bez obzira koliko te odluke mogu teško da nam padnu. U trenucima, ja ću vam sad dati klasičan i konkretan i direktan primer da ne mislite da zavrćem nešto. U trenucima kada vi dođete do toga da vi nemate hleb da jedete, znači, došli ste do toga da nemate hleb da jedete, da sutra možda nećete imati sebi da kupite da jedete, da nećete moći svoje dete da nahranite. U tim trenucima je neophodno razmišljati racionalno. Neophodno je razmišljati stomakom. Neophodno je razmišljati
o snalaženju i o rešenju situacije na način na koji možda nismo želeli da je rešavamo. Ne u smislu da bi vi za to parče hleba trebali da prodajete svoje telo, da prodajete svoj obraz ili šta god. Nego u tom smislu da ako vi želite da budete pesnik i ako vi želite da budete vlasnik ne znam nijakakve firme i ako vi želite da se posvetite modi i ako želite da budete poznati šminker i ako želite da budete najpoznatiji frizer, a to trenutno niste i te vaše želje se ne obistinjuju i nemate mogućnosti da rešite to, nemate mogućnosti, ne možete da obezbedite nikako, niko ne može da vam pomogne i vi dolazite dotle da u tim vašim željama toliko izgorite da ostanete bez parčeta hleba u kući. I kada vam neko da sugestiju i kaže pa nađi, radi bar nešto, bar nešto, ne za druge, za sebe, da bi obezbedio sebe i da imaš osnovne potrepštine, da ne bi jednostavno silio tu zaradu kroz nešto u čemu želiš da uživaš, ali umeđu vremenu pravi teren za sve to i nemoj da odustaješ koliko god je teško, izbalansiraj između onoga što je neophodno uraditi u tom trenutku, između onoga što želite da živite u budućnosti. Znači, kada ste u takvoj situaciji da vi nemate ništa, kada ste u situaciji da nemate financije, nemate više izvora prihoda, da nema ko da vam pomogne, da nema ko da vam obezbedi da se vaši snovi ostvare, u toj situaciji morate da razmišljate o onome šta je neophodno uraditi. Znači, ne o onome šta ste vi zamislili da će biti idealno i da će biti super u budućnosti, nego o onome šta je neophodno uraditi u tom trenutku kako bi vi preživeli. Znači, kako bi vi preživeli. Vi morate, zapamtite, morate da se prilagodite nekad okolnostima u kojima se nalazite. Morate da budete prilagodljiviji nego što ste navikli da budete. Jer jako često kada krenete ka uspehu, skoro uvek se desi ta situacija gde ostajete bez financija, da finansirate i sebe i svoje snove. I u toj situaciji je neophodno pokazati koliko ste strpljivi da ostvarite nešto, koliko verujete da ćete ostvariti nešto i koliko ste spremni da preduzmete da bi preživeli. Šta ste sve spremni da preduzmete da bi preživeli? Ja ću vam dati svoj lični primer. Prvo moram da naglasim još jedno. Nikako ne možete da se oslanjate na druge ljude, niti da pričate drugim ljudima kako vi zaslužujete da vam se desi sve najbolje, vi zaslužujete da vi privlačite finansije u svoj život i vi zaslužujete da vaš život bude savršen i vi zaslužujete da imate sve najbolje u ovom životu i zaslužujete da imate novca toliko i toliko i vaš je san da radite to i to i da plačete po ceo dan zato što vi imate san za koji nemate novac i za koji nemate mogućnost u tom trenutku da ga ostvarite, a ne želite da uradite ono što je neophodno uraditi da bi se taj san ostvario, a to je prvo olakšati sebi tu muku i olakšati sebi opterećenost tu kako preživeti sutra. I u tom trenutku kada uspete da olakšate sebi i obezbedite sebi financije za osnovne potrebe, u tom trenutku tek možete da razmišljate o tome kako dalje praviti korake da ostvarite neki svoj krajnji cilj i da ostvarite neki svoj veliki san. Znači, ne možete vi očekivati od drugih ljudi da neko umesto vas to radi. Ne možete samo da sedite i da mislite. Ne možete samo da sedite i da kujete planove kako će neko drugi umesto vas nešto uraditi. Jer ja razumem da postoji mnogo ljudi kojima se desilo da im nešto padne sa neba. Ali poenta u tome da mi svi učimo lekcije na različite načine i da naši putevi nisu isti i da iz tog razloga na isti način neće nam se uvek svima obistiniti to da nam novac padne sa neba. A bilo bi glupo i debilno kad bi ja vama pričala da vi se sednete samo razmišljati da će vam to razmišljanje i da će vam podizanje vibracije lažno i da će vam afirmisanje o vašem uspehu doneti uspeh. Uspeh vam ne donosi niko i neće vam
doći do vašeg kreveta u kome ležite po ceo dan ako vi ne ustanete da mu otvorite vrata. Znači, vi morate da napravite neki korak ka njemu da bi se on obistinio. I morate da učinite ono što je u tom trenutku neophodno da se učini da bi se do uspeha došlo. Ne možete da crknete od gladi i da očekujete da ćete sutra postići neki uspeh ako sebi zatvarate vrata koja mogu da vas dovedu do njega. Znači, isto tako, još jedna jako bitna stavka je da način na koji će vama doći vaše manifestacije o kojima maštate, isto tako može biti kroz neki posao koji ste prihvatili da radite samo da bi sebi obezbedili osnovne potrepštine. Opet, naglašavam i govorim, ne govorim ni o prostituciji, ne govorim ni o prodavanju svog tela, niti o prodavanju svog obraza i svoje časti. Postoji mnogo kulturnih poslova koje možete da radite da obezbedite sami sebi egzistenciju. Ako mene pitate da li sam ja tako radila, ja uvek imam posao sa strane. Znači, ja ne dozvoljavam više sebi da ostanem na jednom izvoru prihoda. Uvek imam posao sa strane za svaki slučaj. Ne želim da dozvolim sebi da dođem u situaciju u kakvoj sam bila. Uvek sam radila nešto sa strane. U situacijama kad ne ide jedno, ići će drugo. Kad ne ide drugo, ići će treće. I ja funkcionišem tako. I to ćete vidjeti kao savjet kod mnogih milionera i kod mnogih biznismena da rade jedno isto. Znači, da rade istu stvar, obezbeđuju prihode na više različitih polja, kako se ne bi desila situacija u kojoj vi nemate izbor nego da prihvatite određeni posao. Ali, opet, možete da vidite i kroz taj moj primer, i kroz to, rekla sam vam da sam išla u inostranstvo da radim, znači tokom snimanja ovih videa, da sam radila na mnogim mestima i tokom snimanja ovih videa. Tu nema ništa skriveno i ne postoji ništa skriveno i ne postoji ništa sramotno. Ja se nisam samo predala tome i rekla, e sad ću ja da zaradim od videa. To mi nikad nije bila želja, nikad mi nije bio cilj, nikad mi nije bio cilj da se izdržavam samo od videa i samo isključivo od motivacije, jer sam nesvesno i krenula u samu tu motivaciju. Ono što je meni bilo potrebno je da ja sebi obezbedim prihode koji će meni omogućiti da ja sednem i rasterećena snimim, na primjer, neki video, jer ne razmišljam da li ću posle imati da sednem da jedem. Ali da bi se to desilo, ja sam morala da radim ono što je neophodno u situacijama kada posla nije bilo na jednoj strani, kada nije bilo u određenoj struci, jer ja sad mogu da radim mnogo više stručnih poslova nego što vi mislite, jer sam se obučila za mnogo više stručnih poslova nego što mislite. Upravo iz razloga što nisam želela sebi da dozvolim da znam samo jedno, da se baziram na samo jedno i ako nema posla u tom jednom, nema ni para, nema ni hleba, nema ni hrane. E to je ono što je praktično, a što treba da se shvati, da bi vi uopšte mogli da se otvorite za finansijsko obilje. Jer vi se zatvarate samim tim, stižu mi neke poruke, vi se zatvarate samim tim donošenjem odluke da čekate da vam nešto padne sa neba. Zatvarate svoje džepove, zatvarate svoj novčanik, zatvarate prilike, zatvarate vrata ljudima, zatvarate vrata novim poslovnim ponudama, a novu ponudu možete dobiti upravo na tom nekom poslu i možete upoznati nekoga tu. I neko može da prepozna neki vaš talenat. Niko ne kaže da vi morate da se odreknete onoga što volite, već da uporedo treba raditi i jedno i drugo. Da, to zahteva da budete posvećeni i da to zahteva da provodite mnogo više vremena posvećeni nečemu ili to zahteva možda i da vodite dvostruki život, da preko dana budete pekar, a u toku noći da učite za nekog velikog biznismena. Ako je to ono što se od vas zahteva, to nije mnogo velika žrtva kada znate šta može da se postigne ako uložite sebe u tu žrtvu i ako date sebe na taj način. Ako je jedino vaše vreme i sati provedeni u učenju ili sati provedeni u razvijanju određene veštine, uporedo dok radite negde, možda neki fizički posao, ako je to jedino što mora da se žrtvuje da bi vi sutra bili neko ko želite biti, to je jako mala žrtva u odnosu na onu
koju dajete kada ne preduzimate apsolutno ništa, a nadate se, imate jako velika očekivanja da će se za vas desiti nešto ogromno i veliko. To je isto ona priča kada sam govorila i mislim da su mnogi govorili o tome da ljudi koji čekaju da dobiju na lotovu i kada čovek odlazi u crkvu i kaže Bože molim te da dobijem na loto, odlazi drugi put Bože molim te da dobijem na loto, treći put Bože molim te da dobijem na loto, četvrti put Bože molim te da dobijem na loto i onda je sledeći put otišao besan i rekao aman više zašto mi ne daš da dobijem na loto i on, Bog mu kaže pa idi uplati već jednom taj listić. Znači, ne možete vi da očekujete da će nešto da se desi ako nešto za uzvrat niste dali da bi se to desilo i ako se niste potrudili da se to nešto desi. Ne možete da očekujete da neko drugi to uradi umesto vas, ne možete da očekujete da vam neko drugi stavi parče hleba u usta i da živite od milostinje. Mislim da to ne želi apsolutno niko. Znači, ako znate šta je neophodno da uradite i ako je jedina žrtva vaša da trenutno u određenom periodu radite nešto što možda ne volite najviše na svetu, ali vam donosi prihode, radite to. U međuvremenu radite na svojim snovima i tražite način da ti prihodi budu veći uz pomoć stvari koje volite da radite. Pokušajte da radite na obe strane sve dok ne osetite da prihodi na drugoj strani rastu, u tom trenutku tek možete da vidite da ste otvoreni za finansijsko obilje. Jer mnogi čak i tamo gde novca ima, neće ga prihvatiti zato što kaže nije u skladu sa mojim životom i sa mojim životnim odlukama da prihvatim posao ne znam, čuvanja dece ili da prihvatim posao perača suđa. Znači nije u skladu sa mojim odlukama i u skladu sa onim što ja želim da postignem, ja kreiram novu realnost. A trenutna vaša realnost i trenutna realnost te osobe koja tako govori jeste da dinara nema u džepu, da nema od čega da živi. Znači, čak i ako se finansije nude za posao koji možete da obavite i ako znate da te finansije mogu sutra da vam obezbede možda da se vaš neki san ostvari brže, jer ćete uz pomoć tih finansija moći isto tako da pravite teren za neke druge stvari, vi govorite da vi kreirate drugu realnost i zatvarate vrata potencijalnim mogućnostima i izvorima iz kojih možete, to jest koje možete da crpite kako bi ostvarili onaj vaš najveći san. Znači, da bi se otvorili za finansijsko obilje, u određenim trenucima morate da se prilagođavate i da uradite ono što je neophodno uraditi da bi obilje imali i da bi u buduće mogli da ga kreirate, ne samo da sedite u jednom mestu i ne samo da mislite. Onaj ko mnogo misli, samo nema šta da radi. I ne radi dovoljno na svojim snovima. Čim ima vremena da toliko mnogo misli o tome kako će nešto da dođe i toliko mnogo misli o tome ko će drugi da reši neku situaciju umesto te osobe. Znači, samo je dokaz da nemate šta da radite. Tako da, idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite ovaj video ako vam se dopada, dajte svoje sugestije, dajte svoje primere ove situacije koju sam opisala. Pratite me na društvenim mrežama Instagram i Facebook za konsultacije djordjevickatica@gmail.com. Nove ponude za konsultacije bit će ovih dana na mom Instagram profilu i na Facebook profilu, tako da ćete tamo moći da pratite sve nove ponude i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!